Srbe mrze Ruse. Ćao moji dragi. Ja znam da ovo zvuči baš glupo, ali dobila sam puno hejta. I baš nervozna sam, ja sam emotivna i jučer nisam mogla da spavam, to prvi put mi se desilo. Zbog toga što ja razumijem, većina Srbi, 90% vi ste baš dobri, slatki, gostoljubivi i sve to. Ali imala sam puno pregleda i ovi došli te 10% loših hejterov i pisali svašta. I kad ljudi pisali neke historije, podelili se svojim iskustvom, imali neke nije dobro iskustva sa Rusima, napisali da uvrijedili se, to razumljivo. I to meni je interesantno da čitam ove istorije, priče, da, njih historija, priče. Ali da, ima i kod nas loše Ruse, ima i kod vas loše, ovo 10%. A možda to iskustvo loše bilo nije zbog toga što te Rusi bili loše, a možda nedorazumijevanje, zbog toga što možda Rusi bili u stresu i nisu mogli da pričaju srpski ili još nešto, da, mi ne znamo, možda je to. Ali ima puno hejterov ko pisali mene, idi, otkud se vraćala se, idi kući, ja sam kući, Srbija je moj dom sad. I još gore stvari, nekim Rusi nisu u stvari pomogli Srbima, i zbog toga sad mrze Ruse. Na primjer, u Srbiji živu Rome, Kineze, Mađari, oni baš vam puno pomogli u historiji ili šta? Ili vi ih isto mrzite? Ili samo Rusi vam ne odgovaraju? Ja volim svi narode, to meni je baš zanimljivo i interesantno što ima puno nacije tu, nacionalnosti i to lepo, interesantno, kako svi zajedno funkcioniše. Ja samo govorim u ovoj situaciji, zašto vi mrzite Ruse, što mu vam uradili? Ili neki pišu, vaš predsjednik je govno i vi ste takvi. Drugi pišu, vaš predsjednik je najbolji, a vi izdali ga. Bože, što vam je u glavi? Ako živim u Srbiji, meni je lepše da živim tu, znači izdala sam nekog. Ima i Srbi puno žive u drugim zemljama. Ja nisam drevo, hvala Bogu. Ja mogu da živim gdje god želim, gdje meni je lepše. Vaše Srbi žive u drugih zemljama, to je normalno. Što je sa vama? Ili kad posebno mene, kao mrzi mene, što ja sam vam uradila? Ja sam udata za Srbina, ja imam drugarice Srpkinje, u školi sam zvala na kafu neke žene koje meni se sviđa, družimo i sad družimo se. Ja ne tražim vaše poslove srpski, ja radim van Srbije online, a potrošim ovdje para, ja idem na pijace, kod bakice kupujem sve ovo voće, povrće ili mliječne nešto stvari. Šta vam loše radila? Ja sam volontirala, ja sam 3 godine ovdje i volontirala sam 2 godine u školi, samo da vratim vaše gostoljubivstvo, da vratim Srbiji i Srbima od sebe nešto, da budem vredna, da... Samo želim, niko ne traži od mene to, ja samo želim to. I radila sam sa decom, ja sam profesor engleskog, i radila sam sa decom, predavala